Switch su Minecraft. A? Jel hoćeš? Ne mogu te ostaviti na miru. Kako me pitaš tako, da li ću te ostaviti na miru? Život si mi pretvorio pakao. Ja sam ti pretvorio život. Da. Da. Svojim rečenicama. Retardiranim, glupim. Ti kažeš ne znaš da pričaš. Znaš ti te kako vrlo dobro da pričaš. Da treba. Ti ćeš meni da porediš odnose, da kažeš... Ti si prva spomenula, ja sam... Isto tako. Ne, nisam se u nikog zaljubio tako ko u tebe. Ne, nisam. Nikome nije ni na druge odnose prisiljavao da Lila... Nisi shvatila uopće. Ko te prisiljavao? Bio sam vezan i u drugim odnosima, ali nikad kao ovako s tobom. Nikada. Kako se to ti vežeš tako za ljude? Pa, sa svakim s kim jesam, vežem se. Nisam na jednu noć s nekim. Za seksualnost? Za glupost? Za pamet? Za hrabrost? Ili za sise i dupe i pičku, zašto si se vezao, pitam te? Za tvoju avanturu? Za to si se vezao? Za oralno zadovoljavanje? Za tebe se nisam tako vezao. Zašto? Ja te pitam... Dobro, za te neke druge sam se vjerojatno tako vezao. A da, normalno da nisi za mene, ja te ne pitam za sebe. Pitam koja je to komparacija između mene i tih ljudi. Koje poređenje možeš da napraviš? Ne mogu napraviti. Čega su se odrekli ti ljudi u životu? Flaše votke sa drugim umjesto s tobom. To jest s tobom umjesto sa nekim drugim. Trošenje tvog novca umjesto sa nekim drugim. Dobro, neću da pričam uopće. Čega su se odrekli ti ljudi u životu da možeš da me uopšte... Da kažeš u slovo od upoređivanja. Dobro ti bilo da se jebeš u iznajmljenim sobama, da odeš u Beč i budu ti bačene cipele kroz prozor. To te veže za ljude. Si ti, šta si ti, mazohista? Jel shvaćaš sad zašto sam ti rekao na kauču ne priča? Jel shvaćaš sad zašto sam rekao da sam spreman i da izađemo odavde? Zbog takvih situacija. I nemaš povjerenja ovdje u mene i hiljadu puta ćeš još doći. Ja rekla, znate šta, ja imam neke kombinacije na polju pa nisam baš raščistila s njima. Kombinacije. Kakve crne veze! Kakve veze u ovoj situaciji da se spominju? S kim ti šta da raščistiš? S nekim. Seks, avanturu, pamet, glupost, šta te tu spotaklo da možeš da kažeš da trebaš sa nekim da raščistiš? Čime si fasciniran? Kakav si čovjek, s kakvim stvarima se fasciniraš ti? Ja se fasciniram sa poštovanjem, sa ljubavlju, sa humorom, sa zaštitom. Sa prvim mjestom u nečijem životu. Fasciniram se time što je neko spreman da ostavi sve zbog mene. To su mi fascinacije u životu. Nije mi fasciniranje što će me neko... Da se ne izražavam šta ovdje, seksualno zadovoljiti i sutra da ga pitam koji je glavni grad da mi nema... Dobro, sve mi je jasno šta mi želiš reći, šta mi pričaš. Jesu mi to fascinacije? Dobro, sve mi je jasno. Šta mi fascinacija da me neko odvede na splav i plati mi flašu Belvedere votke da me fascinira sa time? Da me provoza u luksuznom automobilu i odveze u etno selo? Jel mi to fascinacija života? Jel s takvim osobom ja trebam nešto da raščistim? Razumjela bi da si rekao, imam napolju djevojku koju sam ostavio, eto desilo mi se to u realitiju, ako se desi njen ulazak posle 5 godina naše veze, da raščistim s njom, da joj objasnim neke stvari, to bi mi bilo okej. Okay. Ti raščistiš sa osobom koja ne zna kud udara, kud bije, da s takvim osobama ti raščistiš jer si ti šta dobrica kao. Kao toliko si ti u tom odnosu dao sebe i neko dao sebe. Pičku materi. Niko ne zna ko ovdje uđe. Ja ti dala cijelu sebe ovdje, svoj život stavila na izvolite da me
komentariše svakakva šuša, da mi kažu ljudi da sam izgubila karakter, da sam izgubila obraz, da... A da, najgora si, jel si sa mnom i to je to. Jel si to napravila? Ne, s tobom, s bilo najgora kim, si, bilo zato... kim drugim da sam, tako bi mi bilo rečeno, jer ja nisam takva osoba. Dobro, onda se osvijesti ako nisi takva osoba. Ako ti smatraš da je, da je kriv, krivo to što si napravila, ako smatraš da... da... Evo šta god kažem nije dobro. Evo, neću ništa govorit, sad ćeš vidit kako ću. Sad ćeš vidit kako ću, neću ništa da kažem. Ja treba samo da slušam kako vi meni govorite. Ne treba ništa da govorim. To je to kod vas. To je to kod vas. Kad vam se kaže istina, navijanje. O zidove. To je to.